Sredinom ovog meseca počeće radovi na renoviranju objekta jedne od najstarijih obrazovnih ustanova u Mačvi, osnovne škole Mika Mitrović Bogatić. Osnovci će u septembru krenuti u kompletno renoviranu zgradu škole, za što su sredstva obezbeđena iz Vladine kancelarije za investicije i razvoj. Naša dva projekta kod Vladine kancelarije za obnovu i investicije i razvoj su prošla, naravno uz veliku i nesebičnu pomoć lokalne samouprave, tako da vrednost tih radova je 30 miliona, tako da će škola biti potpuno renovirana i iznutra i fasada, znači s polja, znači potpuno će dobiti novi izgled. Današnja zgrada škole sagrađena je 1968. godine, na dva sprata je, ima 20 kabineta, trpezariju i sportsku salu.